jedan od retkih boraca koji je bio prvo kod nekog drugog, pa onda došao kod mene, je danas moj gost. Mada, pozivao sam ga nekoliko puta, ali okolnosti nisu dozvoljavale da Savo Lazić dođe prvo u klinč. Žeki, hvala ti što si me zvao, eto, vas da se potrefi da ili ti ne možeš, ili ja ne mogu, ili neke druge okolnosti. Zadovoljstvo mi je što si me zvao kod tebe da budem gost, zvao si veliku većinu boraca, eto, ispostavilo se ja da nisam mogao nekada dođe, neka ti, tako da mi je sad, bit će mi čast malo da pričam, Sad, kako ćeš da posle emisije napišeš, pošto si već za Marka Petraka napisao da je najbolji novinar, šta ću ja sada budem? A dobro, ti si najbolji heavy metal sportski novinar, može li tako? Tačno znam da ću da smisli nešto. Kao što ti smisliš, moram i ja nešto. Da. Pa da, ja sam za tebe rekao da nikada neće biti velika zvezda kao Vaso Bakočević. Ne, nego da nisam elita. Da nisi. To mi je bilo zanimljivo. Da. Ali sad sam elita. Jesi, ja? Sad došao sam na pravom mjestu u pravo vrijeme. Slatkorečivo. Dobro. Da pređemo mi sa reči na dela, u stvari, da se pozabavimo malo ozbiljnije. Ti ćeš nastupiti prvi put na Megdanu. Nije nego drugi put, tako je, drugi ti put. Si vodio ti si bio, prvi, pa ja sam sve vodio, bio si na prvom, tako je. Trebalo je da radiš meč sa Stefanom Zjerom i ja mislim da bi to bio blockbuster, ali se to nije desilo. Pa znaš ako, eto, pričalo se dosta o tom meču, pričao sam i ja i organizator i on, to je bilo, što se kaže, ludnica. Do tog meča nije došlo. Stefan je, koliko ja znam, pričam ti sad opet, da ponavljat ću se, jer su me već par puta pitali, znači, Stefan je, koliko ja znam, potpisao za SBC. To je razlog zašto mi ne radimo meč na Megdanu. To je ono što ja znam, što je meni predočeno. Znači, to može da bude i laž, može da bude istina, mene to, na kraju kraja mi ne zanima me. Znači, do tog meča nije došlo, ja sam dobio novog protivnika i radit ću sa tim momkom iz Francuske, Azerbejdžancem. Meni jednako kvalitetan protivnik kao Stefan, znači isto mi izazov, dobro kotiran, tako da meni je želja bila i da radimo ja i Stefan, zato što vidim da je regija cijela bila popaljena oko tog meča i da su ljudi htjeli baš to da gledaju, ali eto, na kraju krajeva ništa od toga. Meni je bilo iskreno najveća motivacija da to bude na Megdan i najveći interes da to bude na Megdan. Pričao sam, ako si slušao, i radi normalno finansijske dobiti, i radi promocije, radi svega. Ne sad da omalovažim neku drugu organizaciju, nego ja mislim da je suština, to sam 1000 puta naveo, suština je kao što ti ljudi dođu i plate karte da gledaju nas, tako je suština i da neko nas plati da bi mi pružili nešto tu. Da ne bude to sve što bi mi rekli za kikiriki, nego da ima tu neke dobiti i za nas, da sutra možemo i mi nešto za sebe da uradimo. Zato mi je to ovo najbitnije bilo da bude na Megdanu. Pa kad već pričaš o novcu, stvarno i ja radim za tu organizaciju. Ako nečega ne fali, to je poštenog odnosa i dobro plaćanja kada je Megdan u pitanju. A znaš šta, imam osjećaj da to ljudi uopšte ne razumiju. Oni gledaju to, znaš, iz prizme posmatrača, neki tamo lik pravi neku organizaciju, neko od nekih para koje nisu njegove, a uopšte nisu. Ako imaju takvu perspektivu posmatranja, onda moraju da znaju da sve organizacije tako funkcionišu. Ne može se naći sad jedan, kako se zove, ne mogu se naći dva brata Fertite i imati milijarde koje im je tata ostavio i praviti nešto vanserijsko i ulagati svoje pare. Znači, to ne ide, to kod nas, ne kod nas, nego to ne ide nigde tako. Znači, za svake organizacije stoji neko. Nije to ništa sad, ne znam, ljudi su napravili oko toga sad neku totalno nevjerovatnu, to im je toliko nevjerovatno da stoji neko iza toga. To je veliki projekat, nemaju uopšte oni svijest o tome koliko tu ima ulaganja, koliko tu ima posla, koliko tu ne može da stoji iza toga jedan čovjek. Ne znam, i u bajku ima više karaktera.
a ne u tako nečemu. A dobro, ti znaš i sam, ne znam za druge zemlje, ali u Srbiji i u regionu se uspeh ne prašta. Normalno, to je uvijek bilo. Ja mislim da je to svuda, da je to istorija pokazala, nije to samo kod nas problem, a mi smo specijalni po tom pitanju. Dobio si jednog egzotičnog borca. Mislim da nikada ranije u istoriji neki Azerbejdžanac, sad to što nastupa za Francusku nije važno, nije bio na nekom profi turniru u Srbiji. Pa ono šta znam, to što sam ja gledao njega, kako se bori, njegov stil borenja je azerbejdžanski, hvatački, znači oni imaju dobru hvatačku bazu, zanimljivo mi uopšte da ja, znaš, kad su mi njega ponudili, bilo mi je zanimljivo uopšte odakle ovaj lik sa mnom radi, nekako, kad to zamišljam iz perspektive, kad gledam to iz perspektive nekog lika, sad kad bi sjeo u publiku i krenuo da gledam Megdan, ovaj lik ovdje, razumiješ, to mi je prvi dojam bio ja, kad su mi ga ponudili. Šta znam, zanimljiv je lik, atipičan je, hvatač više nego udarač, jak fizički stamen, vidim da ima greko-roman pozadinu, ima dobar parter, slično radimo parter. Na prvo gledanje mi je izgledao mnogo opasniji nego što on zaista jeste. Znači, mislim da imam dobre šanse da pobjedim, da ne bi sigurno pristao na meč, nego bi sjedao kući i jeo picu i gledao prenos. Znaš šta ja pričam za tebe kada je u pitanju borenja? Reci. Kažem, jedan od potkovanijih boraca u svim segmentima, ali ne naročito atraktivno. A to, eto, svi tako nije to, tako me ljudi doživljavaju, a ja iskreno sebe doživljavam tako. Sad bi lagao kad bi rekao da drugačije. Ja mislim da sve segmente dosta, pazi, loše bi bilo da kažem dosta dobro radim, ali poznajem sve segmente borenja i trudim se uvijek da izložim to koliko god, eto, malo taj stand-up je u pozadinu, više hvatačka baza, ali uvijek se trudim da, što vas da kažem, da svaki meč predočim ljudima da sam nešto novo uveo u svoj arsenal oružja, da nije samo, da se ne ponavlja iznova, a nije atraktivno da je, nije. Ali je studiozno. Ja volim to, taj studiozni pristup, znači, ja i sport gledam kao nauku. To mi je, uvijek se pitam, uvijek postoji sumnja i zašto. Takav pristup imam generalno stvarima. I ti nisi samo borac, ti si i trener. Počeo si da radiš u klubu Car Dušan Silni, prešao si u Ahile isto kao trener ili si sad samo kao borac? Sad sam i trener i borac isto kao što sam u CDS i mislim da je to neki moj, da kažem, životni poziv što sam rekao i kad si spomenuo već prije Petraka, kod njega sam rekao, mislim da kad je Rakić pričao da će da bude u UFC-u kao čovjek, kao borac, Marko je pričao to meni da mu je on rekao još na FFC. Ja kažem i tebi i njemu, ja ću u UFC doći kao trener, sigurno. To sam 100% siguran. Zato što mislim da taj posao dosta dobro radim. Da, ima jedna stvar koju si rekao, možda si slušao. Ja ne slušam druge intervjue da ne bih da ne bi znao i mene da pitaš tako je, da ne ponovim pitanje, pošto svi mi moramo da se razlikujemo. Znači, vi kao borci, mi kao novinari i vidjet ćeš da će pitanja donekle biti ista, ali većina neće. Zašto? Zato što se ti i ja poznajemo već godinama i način na koji smo se ti i ja upoznali je vrlo redak zapravo. Redak, baš redak. Da, a u pitanju je bio SBC, čini mi se da je Novi Sad bio. Da, Novi Sad. I ulazi jedan momak, ja ne znam, tek si bio na početku i ja vidim s leđa da čovjek ima istetovirana pantera. I uopšte mi više nije zanimljivo ni kakav si borac, ni kakav si čovjek. Ja sam znao kakav si čovjek i prišao sam ti, Kamen je rekao, Željko Čačije iz Klinča, ti si bio, mogu slobodno kažem, oduševljen što si me upoznao, a ja sam rekao, momak, svaka čast, ali jedino što me zanima kod tebe, to je tetovaža.
Da, tad smo se upoznali u svlačionicu kad si mi prišao. Prvo mi je bio gest uopšte, bio sam oduševljen uopšte da neko hoće da priđe, da se upozna radi tamo nekog benda koji je meni bukvalno, ja kad spomenem taj sinonim ljudi se ne znaju koliko meni to znači. To je meni ceo svijet moj. Znači, ja uvijek kad nešto sam pričao sa mojim prijateljima i vas da kažem, kao kad pričamo tako neke gluposti, ja kažem, uvijek volim da postavim pitanje šta bi prije izabrao, da ne vidiš ili da ne čuješ? Šta bi ti izabrao? Kako teško pitanje, pa možda pre da ne vidim. Ja isto, samo da bi mogao Panteru da slušam. Znači, to mi je uvijek, znao sam ako ne čujem, moj svijet se ruši. Kad ne vidim, mogu uvijek da zamislim nešto. Da, ali mi često i pored očiju ne vidimo. Normalno, to je standardna pojava za čovjeka, nije to, ali eto, to mi je bilo zanimljivo, da si uopšte prišao da se mi upoznamo, ipak si ti čovjek koji je radio sa mnogo sportista, intervjue, ja sam tad tek počeo i bilo mi onda zanimljivo, nevjerojatno zanimljivo, i bila mi je normalno čast, jer tad se znamo, jel? Tako je. To je neka kratka istorija. Sad, ljudi koji ovo prate možda neće razumeti pitanje, ali objasnit ćemo. Šta misliš kakav bi Phil Anselmo bio MMA borac? To je pevač grupe Pantera. Mislim da bi bio vrhunski. Ne, pazi, ne znam bi li bio vrhunski MMA borac, ali bio bi vrhunski bokser. I vrhunska zvezda. Bi sigurno. Taj čovjek ne može da izgubi. To ne postoji. Onaj bes koji postoji u njemu, to je Božji dar. To je čovjek koji je pobjedio sve. To ljudi ne razumiju. Prešao igricu ovu. Što se zove život, on je to davno prešao. Sad pomenuo sam malo pre CDS i Ahilej. Sjetit ćeš se to, naravno, gledalci ne znaju, ali sad će čuti. Stefan to zna. Vidim neke stvari unapred. I došao sam ti i rekao, kad ti prelaziš u Ahilej, ili planiraš li da pređeš u Ahilej, ti si rekao, Žeki, ja sam ti kao jedan pas, nikada ne napuštam ovo. Ja kažem, dobro, vidjet ćemo. I ti si prešao u Ahilej. Ja sam znao, možda nešto što ti nisi znao. Znalo je dosta ljudi to da će doći kad tad. Ja nisam, iskreno ti kažem, mislio sam da se to nikad neće desiti u mom životu. Nikad. Znači, ja sam bio, ali eto što meni moj psihijatar kaže, nikad nemoj da kažeš nikad. Jer to je totalno glupo ograničenje. Ja sam bio za tu stvar, vjeruj mi, mogao sam ruku sebi da okinem da se to neće desiti. Ali eto, koincidencije neke stvari koje sam ja, da kažem, kasno uvidio i meni je trebalo malo vremena, što kažem uvijek, ja sam čovjek koji, da bi donio neku odluku, ja o njoj ne razmišljam 2 put, 3 put, ja o njoj razmišljam 103 puta. Znači, promjerim je baš zbog toga, zato da ne bi bilo to što se sad desilo. Ništa, sad sam promijenio sredinu, ti znaš da je to moj matični klub, ja sam bio i, da kažem, imao sam neku empatiju prema Kamenom i prema svemu tome, znači, nije, sad je došlo vrijeme da se mi raziđemo, ljudi to komentarišu stalno kao, ne znam, stizale su mi svakakve poruke, razumiješ, ja kad sam objavio da sam prešao, stizale su mi poruke tipa nešto izdaje, ludila neka, znači. Zanimljivo je, ljudi znaju da komentarišu sve, a ne znaju da postoji za svega, postoje pozadinska priča, znači svaka priča ima 2 strane medalje. Znači, nije to... Vas da bilo. Nije to nemoguće, niti ja mislim da je to, ja znam da to ljude zanima, ali mislim da nikad ja neću moći javnosti da ispričam kompletan sadržaj, niti mi je to namjera, znači to onda bi bilo šizofreno da ja idem i konstantno da se vrtim oko toga, ali da mi je bilo teško, jako mi je bilo teško da napustim klub, znači ipak sam ja tu godinama, ipak od 2010. dolazili su ljudi, na kraj sam i ja otišao. Pretpostavka je u tim situacijama da ima zle krvi. Ima li?
Nema, ja što se, evo i čuo sam se s Kamenim pre neki dan, nemam ja, barem s moje strane sad, mi možemo, uvijek će ostajati taj gorak ukus, jer ipak ja sam otišao negdje u neku konkurentsku firmu, nije to ništa ni nenormalno i to je ljudski, ali s moje strane to je skroz, jednostavno to je moja odluka. I nema tu, mi smo odrasli ljudi i to nema šta ko tu da se ljuti. Sutra da je bila odluka bilo koga drugog ili eto, i čak i od Kamenog, ja bi to, pogodilo bi mene to. Nema tu priče, to ljudi smo. Pogotovo ja sam za njega i vezan emotivno. Nije to samo odnos, nemamo mi poslovan odnos. To ide skroz na drugačijem nivou. Isto što sam ti prije rekao, znači ja sam došao prvo u taj klub i ostao u taj klub 8 godina. Dolazili su, ja sam bio tu. Znači... Kako si zadovoljan novim klubom, uslovima za rad? Pa ovako, što se tiče Ahileja, znaš kako, vidi, Ahile je neki novi brend na tržište. Znači, da kažem sad, mogu da pričam u ime svih nas, jer sam ja sad dio te grupacije ljudi. Ja mislim da će to biti, sad glupo je pričat, mislim da će biti najjači brend. Ja sam mislio da će CDS biti najjači brend i na kraj sam prešao ovamo, znači ja ću se truditi da što je do mene, mojih trenerskih sposobnosti i mojih borilačkih, da to prezentujem, da to bude stvarno onako u najboljem svjetlu. A sad i perspektiva postoji, ipak tu smo sad ima nas tu 10-ak profi boraca, bolji su sparing partneri, trenira se sad, ja bi volio sad sve to da je nekad kao nekad što je bilo, ali mora se nastaviti. Zadovoljan sam, ima tu, uslovi su, sam znaš, dolazio si u salu, znači nema što bi rekli naši ljudi, američki su uslovi, i nema šta da dam, eto, sa mnom je došlo isto i dosta tih nekih mojih amaterskih boraca, te neke djece koja se sa mnom probijaju kroz led i mislim da smo sad baš bazu pojačali i da će biti vrhunskih rezultata, ne sumnjam. Pored Pantere ima još jedna stvar koja povezuje tebe i mene, to je poreklo s Kosova. Tako je. E sad, ti beše iz Peći, je li tako? Tako je. Moj otac rođen u Vitomirici, tako da eto. Mada ja nisam odande, ali još jedna stvar je zanimljiva za tebe. Dakle, ti si Srbin s Kosova koji je rastao u Crnoj Gori. Tako je. I sad si u Beogradu. Dobro, to je prirodno nekako da Crnogorci inkliniraju ka Beogradu. Sad, ono što mene zanima, ti si nedavno bio u Zagrebu kod Marka Petraka. Znamo onu situaciju koja se desila u Splitu, kad su napadnuti i vaterpolisti Crvene zvezde. Da si, ne daj Bože, ti bio napadnut, jel bi vikao nemojte mene, ja sam Crnogorac? A ne, nego bi se odmah pobio, odmah ti kažem, znači to bi bilo 1/1, a rekao bi im da me uopšte ne zanima nijedna nacionalnost, ne to što sam sad ja kod tebe u emisiju pa ja kao propagiram, nego meni su to stvari za maloumne ljude, znači da se ljudi oko toga, ne kažem da ja nisam bio takav, ali odraste čovjek, shvati da su to neke trivijalne stvari, nebitne u životu. Ne bi sigurno, nego sigurno bi se pobio. Zato što ja kad dođem u Crnu Goru sam najveći Srbin, kad dođem ovdje sam najveći Crnogorac, takav mi je narav. Ne mogu to, jednostavno, ja sam uvijek u manjini, cijeli život, opozicija. I to mi prija najviše. Volim da se osjećam gubitnički. Ima tu jedan mali debeli Crnogorac kog svi mu govore da je zapravo Srbin i to će uvek ostati nepoznanica. Šta je on? On ti je Crnogorac iz Hercegovine. Ako ima u Hercegovinu Crnogorac, onda je on Crnogorac. Jesam li dovoljno rekao? A, dobro, da. Eto to. I onako kažu da su svi Srbi potekli iz Hercegovine, tako da, jel? A eto, iskažu da su svi Srbi potekli iz Crne Gore. Pa eto sad, ne znam, moguće da istorija laže.
da se neko ne naljuti i da ne doživi, da mi to sad prozivamo. Nemam ja što, i nek se naljuti, šta ćemo, to je tako. Ovo je, mislim, zicar za sprdnju, jel? Uvijek je bio nacionalizam najljepša podloga za sprdnju, što bi Rambo rekao. I najveći kretenizam koji postoji. Ja ti kažem, meni je to toliko imbecilno da se ljudi bave oko toga u današnje vrijeme, da ne mogu da vjerujem da jednog vaterpolistu napadaju 3 majmuna, 4, nebitno je 2, da ga biju zato što oni misle da je on nešto drugačiji od njih. To je meni ludilo. Rambo je bio, Amadeus rekao na jednu emisiju, kaže, svi vi koji mislite da je crnac ili neki drugi čovjek drugačiji od vas, što se tiče identiteta, samo uzmite mu krv, izvadite DNK, stavite vašu i vi nećete vidjeti neku razliku. Znači, to su toliko neki... Nego mi smo vjerojatno podložno područje za takve stvari. Ovdje je uvijek bilo to tabu tema i uvijek je to nešto težilo se uvijek da se indirektno priča o tome. Dobro, da se vratimo mi sad na Megdan, koji će, zvaće se Megdan izabranih, odabranih. Odabranih. Uvek su mi zanimljivi ti naslovi, neko se baš ozbiljno bavi time. I to mi je zanimljivo, mi je uvijek je okej naslov. Da. Na tom Megdanu odabranih će stvarno biti odabranih momaka, odabranih mečeva, odlično su upareni, bit će to novi spektakl. Ja mislim da će biti baš to okej, eto. Sad trebao Ilke da radi taj Megdan i da bude još jači kard, ali on je otpao, tako da eto, ja sam trebao da pod znacima navoda da imam lakšeg protivnika, kako je Ilke otpao, ja sam dobio ovog momka i eto sad smo nekako to, da kažem, možda nije kvalitetan meč da budem objektivan kao što bi bio Ilke i Sivi, ali okej, neće biti ljudima dosadno, sigurno. Možda im neće biti atraktivno, kao što ja zaista mislim, ali će im biti neće im biti dosadno, to sigurno. Dobro, tu su pored tebe i Vaso i Džaka, tako je, ali i Janičić, koji će sigurno dobiti jednu dobrodošlicu koja neće biti topla. A šta znam, eto, oni su tu napravili neku atmosferu i neku zategnutu atmosferu između svih njih. Vidjet ćemo šta će da bude. Biće što mora biti ili će biti zategnuto ili neće biti ništa. Niko ne priča, a čim se ne priča ništa, znači da je zategnuto. Da. Obično kad se priča nema ništa. Vidiš, to je zanimljivo. Mislim da neko ne shvati pogrešno, nema ništa protiv dečka, ali prosto ono što je činjenica, to je da neće imati toplu dobrodošlicu, ali je zanimljivo i to. On je iz Crne Gore, ima protivnika iz Hrvatske. Za koga će Novosađani navijati? Vidiš, to će biti zanimljivo da se vidi. Uopšte nemam predstavu. Nisam o tome razmišljao ni sekunde, sad si me zatekao s tim pitanjem. To je zato što nisi novinar, nemaš taj mind frame. Nisam uopšte, baš mi je sad, ne znam, eto vidiš, nemam pojma, možda će, eto, možda, ne znam sad, nemam pojma, baš si me ostavio bez teksta. Zato i kažem da će biti ludilo od Megdana. Biće zanimljivo to, uopšte, jer generalno njega nikad ne dočekaju tamo, i kad je pobjedio Belog, bilo isto zviždu kao ne vole kako Miloš to prezentuje sam sebe. Ali ljudi ne razumiju, ja odlično znam, prije kad smo ti pričali, taj mentalitet, to je specifičan mentalitet podgorički, znači on je tipično dijete iz Podgorice, nije... Da ne ispadne da sad pričamo o njemu, ali samo još jedna rečenica, to jest moja jedna, tvojih nekoliko. Tu je još zanimljivo, pošto se strašno zakuvalo posle meča sa Markom i mnogi su mu pretili, mnogi su tražili meč sa njim, Vaso, Ilke, mislim da je Igor isto, Krstić. Svi su hteli da... Znaš šta ja znam? Vaso meč nije tražio,
To sam siguran zato što mislim da se posle toliko godina i on opametio da ne može sad svako koga isproziva da ide da se... Rekao u intervju kod mene, Kod tebe pobićemo se makar i na ulicu. Znači, postala je mogućnost i meča. Vidiš, znači ti si napisao makar. Ti si uočio to, ja nisam to makar uočio, ali ono, znam da je bilo to za ulicu, to sam ja vidio. Ilke je htio meč, Marko je revanš htio i hoće, koliko ja znam, i dan danas. Sad ne znam koliko njemu to išta u interesu. On s Ilketom neće meč, veća kategorija, tu znaš šta je bilo oko toga, nije sad to neka tajna, oni su se dopisivali, javno su se prozivali. Sad ne znam, prvi put čujem da Igor htio meč. Odmah posle, kad se to sve dešavalo, i on je bio jedan od tih. To nisam, vidiš, nisam to... Pazi, tako sam ja doživao, možda se nije desilo, znaš, da ne bude sad da ja tvrdim da je bilo nešto što nije bilo, ali meni se učinilo da je i on bio među tim. Ne, eto, prvi put čujem, nije sad... Mada oni tek nisu kategorije. Nisu, šta Igor je ovo, ali eto, šta znam, vidio si sam, ti si bio u ring, šta se tu izdešavalo, tenzije su bile od samog početka, kad je Marko došao kod tebe ovdje, vidjelo se, krenulo je pogrešnim smjerom, iskreno. Znači, i ja u neku ruku sam i znao da može da se završi baš onako kako se završilo. Daleko mnogo bolje nego i Megdan 1, ali je mogo i Megdan 1 da bude opet. Ali na Megdanu 4 će biti strasti uzavrele i ako ne bude obezbeđenje, ali bit će sada. Mislim, sad su oni pokrili sve. Ja mislim da će biti to. Ja se nadam, znači, iskreno, koliko god ja stanem u svoje drugove i stalno ću biti uz njih, ja ne bih volio baš to da se desi na takav event, mislim, nemam pojma, nisam ja, uvijek kažem, nisam ja neki svjetac i neki dobrotvor ovdje sad, neki specijalno dobar lik. Ja sam zao nekad, ali ne bi volio na takvu neku predstavu. Ipak ono što ti kažeš, nije to mjesto za to. Da, ali vidiš, zanimljivo je bila jedna konstatacija posle prvog Megdana, Petar Tungus je napisao: šta se sad bunite? Tražili ste krv, dobili ste, šta sad hoćete? Tako je. To slažem se, ali mislim da opet, kažem ti, najlakše pojest bananu i krenut na drugog majmuna. To je moj stav, znači, znam ja da mi imamo svi primatske osobine, ali moraš isto malo nagone da povučeš. Ne kažem, to je i meni nekad jako teško i ja pričam sad iz perspektive, ne radi se o meni, ali ima treba to objasniti nekome tamo koga neki tamo lik proziva i javno, gdje ljudi nismo svi isti, ne doživljavamo i mene nekad pogodi neka javna prozivka, ne mogu da kažem, svi smo od krvi i mesa, ali nekad stanem i kažem, ću ja sad se svađat s nekim idiotom tamo ili smirim nekako, pokušam da se smirim, jer mislim da je to u stvari suština, da ti imaš neku svijest o tome izgrađenu, da ne možeš sad, što sam ti prije rekao, ne mogu sad ja svima da objašnjavam zašto sam ja otišao iz CDS-a, niti mi je to, nije to ni realno, niti ću to da radim. Tako i ovo, ne mogu ja sad objašnjavati nekome tamo zašto je, ili Vasu zašto njega Janičić proziva, ili Janičić zašto njega Vasu, ili Marko, ili Janko, nebitno je sad. Da malo spustimo loptu. Kako ti se sviđa u mom domu Casino Fair Play? Ja da ti kažem iskreno, ja nikad nisam dolazio na ovakva mjesta. Prvi put sam u neku, da kažem, kockarnicu, jel? Nikad me to nije zanimalo, niti planiram da boravim na ovakva mjesta. Ne, sad nisam nešto sad kao to je sad neko mračno mjesto gdje se neki ljudi skupljaju, nego mi je ne zanima me ta vrsta igre, nije mi zanimljivo. To je to. Pitao sam i Vladana Babića, koji je kapiten boks reprezentacije Srbije, pošto postoji uska povezanost između profi boksa i kazina. Da li je i boks i da li su borilački sportovi zapravo kocka?
Pa recimo ako uzmeš jedan primjer kao što je meč Alda i Conora, ne kocka. Znači, treniralo se, spremalo se ceo trening kamp i dođe jedan bijesni mali Irac i za 13 sekundi otvori se zemlja i propadnu svi tu. Realno. Pitao sam se kako da ti postavim to pitanje i sad si se lepo namestio. Kad smo se videli onomad na Beogradskom i kad sam te pitao za CDS, ti si u jednom momentu rekao, mislim da je meč je trebalo da bude to veče, ti si rekao da šutra ili večeras će se zemlja otvoriti i svi ćemo propasti. Ja kažem, šta ti je, je li to neko proročanstvo ovo ono, a ti si rekao, ne, to je zbog Conora. Jesi, svaki put, to je, mislio sam, nisam u stvari mislio, ali razmišljao sam o tome da je dobio Khabiba. Ja ne znam šta bi se desilo, iskreno. Znači, jer on je takav utisak ostavio svima, toliko njegove pobjede su velike, on je to učinio, da tako bude, Zato ja vas da kažem, kao postapokaliptično stanje, kad on pobjedi, kao da su prazne ulice. Takav ja osjećaj imam, Znači, toliko, i volim kad pobjedi, iskreno. Tako, mio mi je nešto. To sam baš htio da ti pitam, pošto bukvalno je situacija kao sa Vasom. Ili ga mnogo voliš, ili ga mnogo mrziš. Nema sredine. Meni on, pazi, iskreno, u početku mi se nije svidio. Znaš kako, ima tu dosta faktora, zavisi od toga, zato što i on je lik koji, nekako, ja u početku sam gledao to kao UFC ga malo probija, pa prave mu priču, odmah mi je to malo odbojno bilo, ali ti da napraviš tako neku super zvijezdu koja će da povuče, ljudi ne razumiju, on je povukao ceo MMA. A ljudi u UFC-u, borci koji se biju, ni oni ne razumiju koliko im je on pomogao. Znači, i ljudi koji se, a da ne pričam tek ljudi koji se protiv njega bore. Oni više nemaju jednostavno finansijska konstrukcija, život im je sređen. Znači, za to je zaslužan on. Nije zaslužan niko drugi. On je napravio sve to što je danas UFC, da se u neku ruku, nije možda od početka, ali od kad njegova era postoji, podigao je primanja ljudima, sve Ali je to zanimljivo da recimo ljudi iz ostalih borilačkih sportova koji ne vole MMA uvek uzimaju to kao negativan primjer. Eto vidiš onaj cirkuzant, McGregor šta radi, to se kod nas nikad ne dešava. A nije, ljudi nisu uopšte objektivni. Imali ste Muhammed Alija koji u boksu, nije Conor izmislio trash talk. Muhammed Ali je ljude ubijao, Tyson je govorio da će da siluje ljudima, šta je bilo, onom novinaru je na sred konferenciji da će da ga siluje, nemam pojma, ne mogu se sjetiti šta je bilo. Znači, to nije sad nešto, a svi su voljeli Tysona, svi su voljeli Muhammed Alija. Znači, ljudi jednostavno vole to, nije to sad Conor je došao i Conor, samo što je Conor tako, Conor je još malo bezobraznije, što bi rekao. Zanimljivo je, ne znam da li verovatno gledaš intervjue koje ja radim i ne znam da li čitaš komentare, ali kad je bilo sa Živkom i sa Vasom, dobro, bilo je kao prvo da je scenirano, što totalno nije. I onda je bilo kao, šta se ovaj mali ponaša kao McGregor. A onda imaju komentara šta lupate, pa Vaso je došao pre McGregora. Ja to ljudima stalno pričam. Vaso je krenuo, Vaso je taj, evo imaju klip na YouTube, kad Vaso treba da radi protiv Želve, kad mi sjedimo kod mene i stalno pustimo to uveče, kad se skupimo, pustimo to i onda kreće vrištanje osmijeha. Vaso stoji s nekom kajlom ovako tu, ćelav mali, još je lijep bio, što ja kažem. I kreće Vaske da priča, on je to radio kakav Conor, ne znam, Conor se vjerojatno borio, ali to je bilo 2011. Ta ista priča. Znači, nije jedino ko može da uzme od koga je Conor od Vasa, a Vaske od Conora teško. Zanimljivo je još jedna stvar, eto ti si sad bio nedavno u Zagrebu, pre nekih 5, 6, 7 godina, hrvatska scena, to jest u Hrvatskoj su bila
mnogo jače takmičenje nego što su u Srbiji. Sad u Hrvatskoj zapravo više uopšte nema, FFC više nije tu, Orsat je čak doveo UFC i K1, ali svega toga više nema. Srbija je preuzela primat u regionu kada su MMA takmičenje u pitanju. To je meni bilo zanimljivo, iako opet kad gledaš na papiru, oni imaju kvalitetnije borce nego mi. I krivo mi je zbog toga, zato što mislim da ti tamo ljudi isto zaslužuju da se pojavi neki Megdan kod njih. Ili neki SBC, ili neki CFL, ili nešto tako, razumijem, da imaju oni prilike. Krivo mi je što se njima se tržište to njihovo, u njihovoj regiji zatvorilo. Imaju sad samo da biraju između Slovenije i nas. A opet nije to isto kao kad imaš ti svoju matičnu organizaciju u svojoj zemlji i to. I ona mi je... Ne znam šta se desilo, to je samo se, eto, taj FFC se skroz, koliko ja vidim, nema ništa od toga. To su bile velike bajke. Znači, Las Vegas i to pričao sam bio pre nekoliko, ne mogu se sjetim s kim, ali meni je to odmah, Željko, izgledalo kao najveća laž i bajka. 80 miliona u kazino se, u televizijski prenosi, ljudi nemaju pojma šta je 80 miliona. Nek stavi 80 miliona hamburgera, jedan pored drugih doće do Las Vegasa. A ne da pričamo o novcu tom, znači to totalno imbecilno. Ali su se ponadali. Da. Da li bi ti MMA scenu, kada su organizacije u pitanju, opisao, kao što ja opisujem, mala bara puno krokodila? Apsolutno. Ne samo scenu, nego sve što je vezano za MMA. Tu svako svoj primat hoće. Tu se najbolje vidi evolutivna ljudska crta. Takmičenje ko hoće da bude najbolji, najjači i najveći majmun u džungli. Nema to je jako jasno. Znači, svako priča se tiho, ali kad se progovori na glas, onda se svi pomame. Šta ti očekuješ od svoje karijere? Očekujem... Osim da ćeš biti trener u UFC-u. To očekujem. To mi je sa trenerske strane to, a sa strane borca očekujem da ću biti jedan dobro kotirani evropski borac. Ne sad nešto, ajde da kažem, iznad prosjeka, da ne kažem dobro, jer dobro može da bude i M1 global šampion. Znači, dobro kotiran, da ću imat, da ljudi kad uđu na taj YouTube ili negde vide nešto da je neki tamo ćelavi lik radio nešto, da je bilo vrijedno barem pažnje, koliko toliko. Kažem ti, dobro, sviđa mi se to što si spomenuo atraktivnost mojih mečova. Ja stvarno to mislim da nisu atraktivni. Ali mislim da čovjek koji razumije MMA, koji je MMA, ko voli to i ko razumije zaista, da može da vidi neki kvalitet u tome, da nije to samo šuplja priča. Da, neko ne shvati pogrešno, imam visoko mišljenje o tebi kao borcu. Ne, znam, ja stvarno nisam to ni tako doživio, nego to mi je realna slika mene, ja sebe tako doživljavam, to je suština. Jer suštinski dobar borac postaje samo dobar borac, a atraktivan borac postaje zvezda. Tako je. Ja neću biti nikad zvijezda, iskreno. Stvarno mislim to, nije sad nešto, niti se trudim, niti je to meni nešto sada ja isplivavam, uvijek kažem, ja sam, to sam što sam. Znači, to je taj paket. Ja znam da ljudi vole da ti postaneš nešto drugo i da oni da ti budeš onakav kakav bi oni htjeli, ali onda nisam ja to, onda sam ja to što ti hoćeš. Kao što su meni sugerisali da, kad su neki počeli da otpadaju iz ove priče naše novinarske, da ja sad preuzmem njihov način rada, što je potpuno imbecilno. Ja sam ja. Normalno, to je suština valjda. Da. Hteo sam još jednu stvar da te pitam pre nego što završimo ovaj vrlo zanimljiv razgovor, a to je, znam da nisi sujeveran,
Nimalo, niti vjerujem, niti sam sujever. Ali ovo ti je 13. meč. Neka je, vidi, i na petak 13, jel nije 13. petak? Ne, na Nije 15. Ali eto, 13. meč na petak. Nemam ti ja tih problema. To bit će onako kako ja budem postavio stvari. Znači, kod mene nema, kao što sam pričao kod Fedora, kod mene se ne pita niko nego samo ja. A kad razmišljaš o tom meču, kakva su očekivanja? Dobro, svako očekuje da pobedi. Neću to da ti pitam, nego sad kažeš, aha, ja 15. marta izlazim na Megdan 4 koji će da bude ludnica, gdje sam ja tu? Znaš kako, ja nikad nisam sebi napravio tenziju ni na jedan meč. Zato što, u suštini, ja pođem sa tim stavom da je to nešto što ja želim da radim. Ja to ne radim radi ljudi koji dođu tamo. Ja sam tako i počeo da se bavim s ovim. Ne da bi bio najjači u Tivat ili u Beograd ili ovo. Meni je uvijek bilo, meni je suština bila da ja vidim šta je to. Ući u ring malo, da vidim kako je to borit se. Očekujem, iskreno ti kažem, pobjedu iz nekog moj argument zašto očekujem pobjedu je zato što mislim da sam ja antitijelo za hvatača. Kako je on virus, ja sam to antitijelo koje njega treba. To se ispostavilo iz mojih ranijih iskustava sa hvatačima, ljudima koji malo manje preferiraju stand-up, gdje ja mogu da im doziram to, a gdje smo na grappling približni, ako ne, i oni bili su i kvalitetni. Ali eto, to mi je ono. Tako da mislim, ja stvarno, kažem ti, prvi put kad sam gledao ovog čovjeka, mislio sam naš. Ali kako više gledam, analiziram, vidim tu dosta rupa i sad, da ne pričam, ubiću ga, zaklaću ga, bit će ono, probat ću taj haos da uvedem red. Sad koliko ću uspjeti, vidjet ću. Ja ti naravno želim sreću. A to ne sumnjam. Naravno da ne sumnjaš, ali i najavu koju ćeš da dobiješ, sigurno nikad nisi dobio do sada. Dobio sam jednom. Jednom, ali Sad ova koja sledi. Dobro. Hoće li biti bolje od Bruce Buffera? Pa ja se ne poredim ni sa kim. Ili će biti originalnije? Ne, hoće li biti originalnije to? Ne. Hoće svakako, pošto pa Bruce Buffer radi po jednom ustaljenom jednoj šematici i on je stvarno najbolji. Ja da se poredim s njim, pa... A ne, stvarno izgledam kao idiot. Ali, dobro, stvarno ti vrhunski to radiš. Hvala ti. Meni se to sviđa, iskreno. Ti znaš ko mi sviđa kako radi to. Boban iz Ritma nereda. Meni je, dobro, sad to je sad je ovo subjektivno. Jer volim Ritam nereda i onda kad čujem taj glas, ali ti on definitivno to najbolje radi. Nisi slušao moj band Love to Hate, tako da Ima pjesma od Slayera, Love to Hate. A šta misliš zašto je to? Nadam se da ste uživali u ovom razgovoru koliko sam uživao ja i znam da je moj sagovornik također uživao u njemu. Mi smo prijatelji od tog prvog meča koji sam gledao, da. Još jednom svu sreću ti želim i verujem u tvoju pobedu, a vi dalje pratite Klinč na svim mrežama. Prijatno.